izvinite, ovo, vidiš i sam da ga siluje, ne, jednostavno neće. Koliki je jeba. Ako možeš da ga mazneš, ništa. Ništa. Lako, lako. Čekaj. Čekam, ne gizam ja da ga prozme, ne da zove. Koliki je jeba. Sad je tvoj. Bravo, majstre. Bravo, care. Svakako. Vato, izvini, ne znaš šta ti kažem. Imamo ni spišak najlona. Jeste njegov najlon. Ljudi, izvinite, molim vas. Znači, ne vredi, ne mogu ništa. Bravo, majstre. Pa žao mi što prikam ljude. Ma dobro, nije ništa tu. Ali ne, jednostavno, ne mogu mu ništa. Video si. Možda ja oči polako. Ovo jesu ja ubo... Ja šumu ja mogu probući. Našao sam konačno. A navršim operaciju. Pazi mu samo na oko. Neću nikako da ga povredim. Zato što to meni duže treba. Aha, to je taj sistem. Poguramo, a da. Samo ovaj da. Dotrkno. Čekaj ovako, da ja njega džidnem u sak. Pa onda da se trpa. Samo ovo da izvedim. Ovo mora provući. Sve ono upekla. Še pusti ga neko odradi. Dobro, pa. Umorio se i... Evo je tvoj. Buci. Jelice? Ha? Evo trenira na ribe. Zato što se ne redao. Puci! Velik je, valja, evo. Velik, vaga, jedno. 12 kilo. Kada je večera? Možeš li? Mogu, mogu, samo polako. Šta ti roviš? Evo, mrsim ljude svo vreme. Znači, kako koji dođe, buf, na njihove štapove. Neka. A nije neka, oni su došli ljudi da se takviče. Ma, dobro, ali šta? A ne mogu mu ništa, jednostavno, ne može ni levo ni desno ništa. Tako, nego da... Vrnko, šta ima vezu? Ne, oko mi je dole. Aha. Samo da maturi da ga okrenem u staku, da ga... Dobro. A što ne dođete da merite, imam 3 ribe? Nego, znaš, ne radujem se zato što, znaš, ono, jebem ljude, najstrašnije. Pa ali ne vredi, velike i ide levo, znaš. Pa da, pa dobro, velike. Šta? I svi idu tamo. Šta svi tam bježe. Svi na levo, puf. Kapirate da su oni levo nastrojeni. Jesu. Sad ti kad dođu u vlaga, to malo da. Kupi ga, vidite, tamo.